Aneli Akmić postavila je ultimatum Marku Janjuševiću Janjušu kako bi uspostavili ponovo normalnu komunikaciju. Da mi tebe nije, rekao je Janjuš. Nemoj samo da radiš neke stvari koje mene povređuju. Od dana današnjeg mi obećaj da nećeš raditi sve što mene boli, istakla je Aneli. Neću da radim ništa, molim te, od danas počinjemo novi zajednički život bez osvrtanja na staro. Ti meni malo popusti kad se pošalim, rekao je Janjuš. Popusti ti meni onda kad ja budem dobacivala Miki ili nekom drugom, rekla je Aneli. Njemu da dobacuješ, hajde, hoćeš da idemo do Mike, istakao je Janjuš. Njega sam uzela kao primer, koga hoćeš da navedem, hoćeš li Buklića, idemo da ti vrat izmasiram, rekla je Aneli.